Doktorka Aleksandra Pantović ovoga jutra sa nama, specijalista opšte medicine. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Obično, onako, u ovim satima govorimo o onim našim najmlađima i često zaboravimo možda i na sebe. Nekako podrazumevamo da neke stvari znamo ili čak i one koje ne znamo u datom trenutku nešto nekako rešimo. Međutim, zaista period kada ono čemu treba da razmišljamo sada jeste da ćemo ove praznike, ko bude mogao i ko bude u mogućnosti, provesti u prirodi i upravo letnja sezona nam tek stiže i vrlo često nemamo tu naviku da sami sebe edukujemo za neku prvu pomoć. I ne znamo šta je možda najpametnije raditi ukoliko vidimo da nam je krpelja, sad krpe ljudi, pa onda kažemo, ma znamo, mi stavimo samo alkohol i ulje pa će da izađe. I onda samo jedno što kažu domovima zdravlja, zašto ste to radili, to se nikako ne radi. E, hajmo da damo neke te savete, da čisto znamo šta je do nas, šta treba ako nas ujde pčela, vadimo žauku, ne vadimo, šta radimo, jer vrlo često napravimo veći problem zapravo od onoga što je sam problem u startu i bio. Koliko mi generalno volimo da lečimo sami sebe i za mnogo veće i teže bolesti, a kamoli za ove koje ima i ja govorim. Pa nešto vam kažem, neko stvarno voli da leči samo sebe, ali uglavnom to je razlog zato što nema vremena da dođe kod lekara. Ja stalno pričam, ljudi nemaju vremena. Da imaju vremena, vrlo rado bi došli kod lekara. To je tačno. A neki odmah dotrče kod nas, što je jako pametno. Mi u ovo vreme uvek edukujemo o krpeljima. Zašto? Zato što krpelji u prirodi, mi kad odemo u prirodu, mi ne znamo da nas je ubo krpelj. Zato što kad krpelj ubode, to niti boli, niti svrbi, niti peče. I to može da izazove tešku bolest ako je krpelj zaražen. Jer krpelji mogu biti zarazni i mogu biti nezarazni. I jako je bitno, ako nas ubode krpelj, ako je zarazan, ali mi ne znamo da li je zarazan ili nije, da se izvadi u roku od 48 sati i da se stručno izvede, jer ako se ne izvede u roku, izvadi u roku od 48 sati i ako se stručno ne izvede krpelj, može doći do pojave lamijske bolesti. A ta lamijska bolest je jako opasna bolest. To je multisistemsko infektivno obolenje koje zahvata i kožu, i srce, i nervni sistem, i nervni sistem. Znači, jako teška bolest ako se ne izvadi krpelj na vreme ili ako se nestručno izvadi. I kažu ako se ne izvadi stručno, zato što, evo, moram vam priznati, gledali smo čak i na tim društvenim mrežama, pa su snimali razne, onako plastično objašnjavali kako to izgleda kada mi zaista stavimo alkohol ili kada ulje stavimo na to krpelja koji je već u nama, da se on ispovraća, da na taj način nekako sve su tu zarazu unese u naš organizam. Jeste. Da li je ukoliko je krpelj zaražen, bez obzira da li smo ga mi sami vadili ili ne, da li mora doći do infekcije našeg organizma ili postoji mogućnost da je krpelj bio zaražen, ali da mi nismo bili zaraženi, da nismo postali? Ako ga izvadimo u roku 48 sati, zaraženo krpelja, smanjujemo mogućnost da se mi razbolimo. Znači, ako ga izvadimo i na pravilan način ako ga izvadimo. Pravilan način vađenja krpelja je kad se vadi sa što manjom pincetom, onda mora da se jako visoko pinceta stavi. Znači da se stavi na vrat krpelja, na glavu krpelja. Ne maže se ni sa čim, ni sa kakvim sredstvom se ne maže, nego se krpelj polako izvlači. Znači u jednom pravcu nema. Ranije je bila priča da se zavrće suprotno u pravcu kazaljke na sat. Ne, krpelj se izvlači u jednom pravcu i to je pravilno vađenje krpelja. Ako ne znate da izvadite krpelj, dođite u dom zdravlja, mi smo obučeni, mi ćemo vrlo lako da vam izvadimo krpelj. Jer to nestručno vađenje krpelja, ako je zaražen krpelj, može da izazove ovu tešku bolest. Znači, a kad se vi zarazite, ako je zaražen krpelj, simptomi mogu da se jave posle 3 dana do 33 dana. Tako je, što znači nećemo odmah imati reakciju da nam nešto fali. A pratimo to 3 meseca. Posle uboda krpelja mi čoveka pratimo 3 meseca. I ako je bio zaražen, znači prvi simptom da je bio zaražen javi se eritema nodozum, to je crvenilo. Vi kad izvadite krpelja, uvek ima crvena tačkica na tom ubodnom mestu. Ali ako se javi crvenilo koje je veće od 5 mm, obavezno se javite lekaru, ili ako se javi eritem na nekom drugom mestu. Znači,
To se zove eritema migrans i može da se javi to crvenilo po čitavom organizmu. Kod lekara je jako bitno, ako vam lekar da antibiotik, da dođete na kontrolu. Jer lekar nikad vam ne da antibiotik za Lajmsku bolest, se leči mesec dana. Znači, mesec dana vi pijete antibiotik. Ne može da se leči samo 15 dana. Da. A lekar vam nikad neće dati terapiju za čitav mesec. I on želi da vi dođete kod njega da vas prati. Pa vam napiše terapiju za 15 dana ili za 7 dana, pa vi dođete na kontrolu, pa vam ponovo prepiše dalju terapiju. I sad jako je bitno da pacijent dođe na tu kontrolu, da ne misli da mu je lekar dao terapiju za 15 dana i da on izleči. I da je to sve. Da, znači jako je bitno kad krene lečenje da dođe na kontrolu, nije to, nije s razlogom kontrola. Da do kraja zapravo lečenje se izvede. Mnogi su ranije nam govorili da čak i za one koji su bili sami svoji majstori pa vadili krpelje, da je važno da sačuvamo krpelja i da sa tim krpeljom posle odemo na infektivnu kliniku. Da li se to uopšte radi? Na infektivnoj klinici se ne radi, radi se na VMA. Na VMA. Jeste, na VMA. Ali nešto vam kažem, vi trebate pravilno da izvedete izvadite krpelja. Da, ovo nije savjet da vadimo sami, upravo je suprotno. Jeste, pa onda kako se zove, treba da odete do VMA. Ali ja mislim da je mnogo lakši način pratiti promene na koži, pratiti promene u vašem organizmu 3 mjeseca i javiti se lekaru. Da, ono što ste pomenuli možda je najvažnije od svega, s tim da ne osjetimo možda taj trenutak sam ubod krpenja, zato su nam i ranije mame govorile, kad se tuširaš pogledaj se cijelo od glave do pete, dakle uveče kada dođemo ili kad god da dođemo iz prirode, upravo u periodu koji nam sledi, tek će biti lepih dana i mnogi će poželiti da bude, dakle da bacimo pogled, jer prvi svrap krene tek posle, već onih posle 48. Nije više svrap. Nema više, znači, nema uopšte svrap. Suštine, vi ne znate da vas juje krpelj. Samo jer ne boli, ne peče, ne svrbi. Da. Znači, vi ne znate. Jako je bitno da posle boravka u prirodi da se pregledate. Ali vi imate mjesto gdje sami sebe ne možete pregledati. Jasne. Znači, uvek zamolite nekog ukućena da vam pogleda leđa, da vas pogleda iza, jer ne možete to vi da primetite. I jako je bitno da se adekvatno oblačite u prirodi, da ne idete u travu koja je visoka, koja nije pokošena, koja je vlažna. Znači, treba se adekvatno obući da deca ne nose sandale bez čarapa. Znači, deci dajte da nose patike, da obuku čarape sa tim patikama, ako borave u prirodi, da nose neke tanke trenerke, neke tanke pantalone, majice su dugačkim rukavima i obavezno je kape. Jer krpelji, oni traže mesto koje je toplo, koje je vlažno. Znači, gde je blizu vaskularizacija i uglavnom oni napadaju decu na glavi, nas napadaju na pregibima, znači na ispod pazuha, u, kako se zove, pregibima, jeste, u inguinalnom delu, iza kolena, kod laktova, znači oni traže to toplo i vlažno mesto. I tu se oni skriju zakače. I onda naprave haos. Evo, važno je isto također pomenuti da upravo kada odemo u prirodu, tu postoje mnogo insekata i raznih bubica i paukova. I postavlja se pitanje da li možemo i kako možemo odreagovati možda na ujed nekog insekta, da zapravo u tom trenutku i ne znamo šta nas je ujelo. Kada treba da, da ne kažem paničimo, ali kada treba da povedemo računa o tom ujedu ukoliko nas nešto zasvrbi, zapeče, ako kretne neki otok, šta je ono što treba da radimo u tom prvom mahu, jer naravno uvijek je najveća strah od neke vrste alergije na nešto, da li će doći do gušenja, da li će doći do unutrašnje alergije ili kako to već funkcioniše, da li treba da imamo kod sebe možda neki lek, šta raditi u tim trenucima ukoliko nam dom zdravlja nije baš tako blizu, jer zavisno si gde odemo na neki kamp ili ukoliko odemo negde malo podalje, pa je dilema da li se sada spuštati u grad ili ne. Pa nešto vam kažem, deca kad odlaze na ove sportska takmičenja u kampove, oni obavezno nose svoju i njihovi vodiči nose svu terapiju koja im je potrebna, ali oni koji znaju da su alergični, oni trebaju da ponesu svoju terapiju koju nose u slučaju alergije. A ako ne znate da ste alergični, a to vam se desi neki ubod bilo kog insekta, jako je bitno rasladjivati to mesto. Znači, odmah staviti nešto hladno, led, hladnu flašu, da se to rasladi i da se smanji otok. Ako alergija, može anafilaktički šok da se razvije samo kod onih koji su jako alergični na ubod insekta, ose ili pčele.
Znači, ali vrlo retko se to javlja, nemojte da se plašite. I opasno je ako vas osa ili pčela ili stršljen ujede u jezik. Znači, to pravo u bolnicu se ide. Dakle, ukoliko jezik tu može doći do naticanja. Znači, to odmah idete u bolnicu, to ne razmišljate, nema vremena za razmišljanja, nego pravo u najbližu zdravstvenu ustanovu. Nema hlađenja jezika, nošta, hladim pivom ili nešto, ne, tada se odmah dela. Moram da vas pitam takođe, evo, imamo tu statistiku koja govori da danas alergije na štošta, pa između ostalog i na pole, na ambroziju, da to već ima svaka treća osoba, da je to bolest današnjice i bolest budućnosti, zapravo da ćemo svi imati neku reakciju na nešto. Samim tim, ukoliko jesmo alergični na polen, da li trave, da li ambroziju, bilo šta, ne možemo se sad izolovati i živeti u zatvorenom prostoru. Ne, tamo vam posla. Šta savjetujete onima za koji znaju da kijaju, da su malo, da imaju problem sa očima, da suze oči ili da imaju bilo kakvu reakciju upravo na ovaj jeste period kada je sada cvat u toku, kako oni da provedu kvalitetno vreme u prirodi, opet da kažemo s jedne strane zdravo, ali da opet s druge strane da se prijatno i osete. Kako treba da se ponašaju? Nešto kažem, kod alergije, sad je zašto toliko smo svi alergični? Zato što je u isto vreme cvetuju razne biljke, jer je bilo veliko otopljenje i onda su svi alergeni pomešani. A ima dosta alergene koje mi ne znamo u vazduhu, od zagađenog vazduha, i javljaju se različiti simptomi. Ljudi imaju blage simptome, imaju teže simptome. Oni koji imaju blage simptome, ja bih savjetovala da ne piju nikakvu terapiju, da probaju da se naviknu na tu alergiju. Jer ako budu pili terapiju, nikad se neće navikli, nikad se neće imunizovati na tu alergiju. Međutim, ako su simptomi takvi da im uskraćuju uživanje u danu, onda trebaju da piju antihistaminike dok su u prirodi, da im ne bi to pogoršalo dan. To je takođe naravno u razgovoru i sa lekarom, sa doktorom, jer prosto treba znati šta piti, nisu ni svi antihistaminici isti, ne deluju jednako, iako to nekako po potrebi. Da, to moraju oni da se jave svom lekaru, znači ove sezonske alergije, oni moraju da se jave kod lekaru, lekar mora da ih prati, da vidi šta je najbolje za njih. Jer neko samo ima peckanje u očima, neko ima grebuckanje u grlu, neko se guši od alergije. Znači, neko ne može da dođe do vazduha i te sve alergije se različito leče. Tako da je najbolje da se jave svom lekaru i da lekar napravi plan lečenja te alergije. Šta ukoliko nam se dogodi da, na primjer, u prirodi sa decom prvi put vidimo da dete odreaguje upravo na način na koji smo sad rekli da je neka vrsta alergije, ali da do tada nije imao takav slučaj pa da nije bio konsultacije sa doktorom. Da li se treba vraćati? Da li treba ostajati u prirodi? Koje su to granice koje možemo zapravo, do kojih možemo ići, a da opet da s jedne strane kažem uživamo, ali da bude bezbedno? Pa vi možete da uživate sve dok dete ne počne da se guši. Ako krene da se guši, morate da idete odmah u bolnicu. Znači, alergija, kad ga ubode neki insekat, može da se javi alergijska reakcija lokalno, znači svrab, peckanje, i to nije ništa strašno. Ako krene da otiče, znači, ni to nije strašno ako se ne javi jak otok. Znači, vi sami morate da procenite kad treba da odete kod lekara. Da li da napuštate izlet i da se javite lekaru. Ja sam rekla, ako grize za usnu, za jezik, to uopšte nemojte da razmišljate, to odmah vraćanje u kuću. Dobro, naravno, mi sad u ovom trenutku govorimo o insektima koji su najbezazleni za svakav drugu životinju, gmizavac ili sve ono što možete naći u prirodi. To zaista nema potrebe da vam govorimo. Ne treba zaista odmah se obratiti i dobiti stručni savjet. Da li imate više posla u domovima zdravlja u vreme praznika ili prosto ljudi odu pa bude manje? Kakva je situacija? Jel postoji neka statistika da ljudi kada se sada krene lepše vreme, da više dolaze ili to zaista zavisi od epidemiološke situacije i koja nema veze u suštini ni sa praznicima niti sa bilo čim? Pa nešto vam kažem, oni nam uvek dolaze. Znači, mi uvek imamo posla, tako da to nema veze. Bez obzira, da. Neko iskoristi, zapravo da možda ne radi na poslu, da iskoristi vreme da ode kod svog lekara konačno, tako da i to se dešava. Jeste, i to ima, ali nešto vam kažem, uglavnom
zdravi ljudi putuju, bolesni ljudi, oni ostaju u Beogradu i oni redovno dolaze kod nas. Jasno. Negde je ideja da se vratimo prirodi, da ukoliko su u mogućnosti svi naši gledalci u nekom trenutku ili bar vikendima, dakle ne samo nevezano konkretno za uranak, nego bit ćemo zdravi, kaže, ako se vratimo prirodi. Ili imamo tome istinu? Kako da ne? Ovaj razgovor samo ne treba građane da uplaši da ne idu u prirodu. Naprotiv, ovo je samo da budemo spremni. Samo da budemo spremni i što više da vremena da provodimo u prirodi, da ne idemo u visoku travu i da uživamo u prirodi. I evo za kraj moram da vas pitam, jeste sunce, prvo sunce, pa varljivo sunce, da li nam treba faktor za kožu? Ja sam uvijek za faktor. Ja sam uvijek za faktor ili šeširići, kapice, ja jesam, zato što sunce je toksično, jako je toksično. Ja sam protiv sunčanja, ja sam za faktore koji će smanjiti štetnost sunca. Zračenja na našu kožu. Dakle, da se opremimo. Hvala vam najlepše. Hvala vam na vremenu. Hvala i vama. Eto, imali smo i ovu temu. Sigurna sam da će vam značiti. U svakom slučaju, znate, ona torbica, ona torbica, ona pokretna apoteka, uvek tu može bude neka krema, ono, za nakon ujeda, što komaraca, što nekih bubica, ukoliko do toga i dođe, da ne bude to razlog vaša povratka, ali sigurna sam da oni koji idu često u prirodu već su navikli da znaju, ali važno je podsjetiti, to je negde naša ideja. Još jedan put hvala, najlepše.